Slobodan Karalić, zabičaju. Utihnula pesma u mom selu, samo cvrčak svoju pesmu poje. Život više nije kao nekad, zarasle su stare staze moje. Nema više njiva i livada, što mirišu na procvalo cveće. Ni pesme od ljupke čobanice, što se mojim brežuljcima kreće. Odavno je ugaslo ognjište, osta samo divna uspomena, da se sećam svoga rodnog kraja i voljenih kojih dugo nema. Više jeka selom ne odzvanja, ni cefrula u daljini čuje, samo ptice veselo pevaju i vetrovi niz dolinu bruje.